I kažeš nećeš više da se vratiš kući. Dobro. Ako deda Žike? Neću nikod koga. Oni će opet da me vrate kući. Kako ti misliš da živiš sam? Nađi mi neki posao. No, lako ćemo za posao, samo... Ja mislim da ti još jednom razmisliš o tome. No što su krupne odluke. A i tata i mama će da se sekiraju. Oni mene ne vole. Stalno se svađaju. Svako se svađa. A otko znaš da te ne vole? Sve sam čuo, sve. A šta ćemo sa školom? Neću ni u školu. Hoću da mi nađeš posao. Dobro. Važi da se dogovorimo. Dobro, ti onda ostani ovde. Čekaj me. Dobro. A ja lepo idem da ti nađem sada nekakav posao. Tako. Eto, tu imaš nešto da čelabrcneš. Tu su i ovi lepi kučići, pa se sa njima igraj. Ajde, ode.